Zato bih volela da znam koliko ste dobri, dragi moji, koje dobro delo ste učinili, a loša dela potisnuli. Evo, ja ću da ispričam prvi. Kuća u dvorištu vrtića, naišli smo na dva mravića. Bilo mi je žao da se gazi, iako od njih moram kolačeva pazi. I oni i ja kolače volimo, za iste stvari mi se borimo. Nisam spretan, rekli su mi kada su mi mravi u tebi. Od mene niko nije pomoći pravi, nisam učinio. A kada je mama kiša padala, pod kišobran sam Miru pozvao, da kiša ne bi nam okrila. Ona je stvarno dobra prema svima, deli sa nama sve šta ima. Aca je kolima sa tatom otišao, a susedan kada je u vrtić došao, meni se malo nasmejao. Kako sam se ja u Miru zaljubio, a Mira je rekla, njegov tata kola nije imao, ispod kiša vreme rana, mislim na čas. A moj drug? A moj drug čašu nije imao, pa sam mu ja dala moj sok. I naravno mama me nije razumila. Grdila me, zašto sok nisi popila? Bez vitamina si danas ostala. Baš imam dile, da li sam loša ili dobra. A meni je prekjuče bio rođendan, slave sam tortu donela, ne knjem, ba sam sretna bila. Svi su se služili, a na njih, i tako sam saznala da to ne si. A ja sam htjela da joj najveće parče udelim, jer sam njom svoju sreću podelim. Kako sam pogrešila, tu nema dobrote, stigle su me velike sramote. Ja sam mami svoj bicikl dao, a istina je da nisam znao da Laza bicikl vozi, ne, ali šta se dogodilo? Jao, Laza sam duži nasred puta pao. Ja sam bio kriv što sam bicikl dao. Moj izvinjenje nije uvažio, on se drao, jao, baš mi kažao. O dobroti govoriti nije lako, kad odrasteš možda ti se ona stvori tek tako. Živeli drugari moji, po vama može da se dobrota kroji. Srećna sam što vas za drugare imam i ja, i neka se znam.